Ministarka najavlja da je to proces, da će se, planira se, znači taj postupak ne zastareva, planira se ovako neki optimalan rok, narednih 3 godine to da se reši, što znači da je u ovom trenutku izvršen popis objekata, uglavnom znači mi vršimo još u nekim selima, popisivači to rade, i tamo gde nisu evidentirani, na bazi tih popisnih listi o strane građevinske inspekcije donose se rešenje o rušenju. Međutim, to ne treba da plaši sve naše građane, jer se nije intencija da se vrši rušenje tih objekta koji nemaju građevinske dozvole do sada, nego intencija da se uđe u postupak ozakonjenja. Znači, tamo gde ljudi, građani, nisu se ranije prijavljivali u postupku legalizacije, a sad i u postupku ozakonjenja, na neki način se službenim putem on uvodi u postupak i pruža mu se mogućnost da ozakoni svoj objekat. I ja mogu da kažem da činjenice koje imamo, da je u odnosu na prethodni zakon koji se zvao legalizacija, kasnije, znate, promenjen u zakon ozakonjenja, izdato je 920, to jest legalizovane objekta, a na osnovu ovog zakona u toku 2016. godine, zakon ozakonjenju, doneto je 80 rešenja, a u periodu od 1.1.2017. do 20.7.2017. doneto je 117 rešenja, tako da je ovim novim zakonskim rešenjima već ozakonjeno oko 200 nelegalno ranije izgrađenih objekata. I sa prethodnim, znači, legalizovanim objektima 920, to je znači nekdo oko 1170 i praktično legalizovano. Međutim, ima, kažem, još dosta zahteva, taj postupak ne zastareva i, kažem, eto, ministarstvo planira i mi, znači, da u nekom narednom periodu se ti objekti ozakone.